Pevačica Goca Deržan i njen 14 godina mlađi suprug Raša Novaković juče su proslavili 5. godišnjicu braka. Razlika u godinama im ne predstavlja nikakav problem, a Goca je sada pokazala i koliko voli svog muškarca. Pre 5 godina u ovo vreme smo pakovali odelo, venčanicu, veo, cipele, šminku, pare. Burme smo naravno zaboravili, pa si morao da se vraćaš po njih. Imala sam tremu kao nikad u životu, kad me tata uzeo pod ruku i vodio me prema tebi. Lena je bila presrećna što je imala glavnu ulogu u ceremoniji. Bio si lep i nervozan. Žurka je bila nikad bolja. Noge su mi otekle i nisam mogla da skinem one preskupe sandale posle 6 sati igranja. I hoću opet da se udam za tebe. Da okupimo one vesele i pozitivne ljude koji nam i sad ulepšavaju život i opet se ludo zabavimo i napravimo žurku za pamćenje. I da, još uvek sam zaljubljena u tebe. Iako te volim, kažu da to ne može u isto vreme. A može. Evo već godinama, napisala je Goca.